Lakše malo bre, si normalna bre. Šta se dešava? Pa šta se dešava, pljusti mi šamarčinu bekendom oči mistera čoveče, joj. Pazi s tim ručerdama šta radiš malo. S kakvim ručerdama? S tim ručerdama! Ma znaš šta, da je tebe onaj ko te vaspitavao imao ručerde, ne bi se tako ponašao divljačino. Šta se dereš, ne znam šta sam uradila. Ovako dan krene bolje da nisam ljuste, pravo ti kažem. Majko moja, kad me rodiš, to me ne udari. Many hours later. Mama! Mama! Molim, Ognjena. Kad ćemo da jedemo? Jako sam gladan. Deto, ajde strpi se još malo. Ali jako sam gladan. Strpi se još malo, tata treba da dođe da jedemo svi zajedno. I ja sam mnogo gladna. Umiram od gladi, pa evo, ko bubica sedim i čitam. Pusti me bar da završim ovo poglavlje. Ajde, idi u sobu i čekaj. A zašto me ne pozoveš da vidiš kad će da dođe? Dobro, deco, bre, šta je stvarno? Neću da ga zovem. Ko neka ludača, valjda zna čovjek kad treba da dođe, kad se ruče, koliko mu vremena treba da stigne. Evo, gada, tako da. Ćao. Ćao, Lazar, izvali. Ja sam popao gira stanu u Slavi. Hlopi sam gira sa Slavi, nisam znao da ću kuvat danas. Nisi znao da ću kuvat danas, mislim, stvarno. Pa mi te čekamo već sat vremena skoro. Pa mislim, bar možeš da se javiš, ako ne ide strpiš malo da bi jeo sa nama. Stvarno mi je sad truban, nisam znao. Ma mislim, stvarno, nisi znao. Baš čudno govoriti. Hvala ti Bože na ovoj hrani. I molim te, pomozi mi da ga ne ubijem. Kažite Anom, deco. Amin. A few minutes later. Hej! Ti se već spremiš? Kako već, pa u 7 sati, ja u 7.15 treba da budem na okretnici. Dogovorila sam se s Ivanom da idemo malo da se prošli sad, znači još u ponedeljak. Vesna. Vesna. Petak. Petak. 8 sati. Kafe galerija A7. Imamo sastanak sa onom istoričarkom umetnosti. Kako sam sastanak sa istoričarkom umetnosti, čoče, moram se nađem da devak me čeka već kuzno koliko je i sati. Alo, dogovorili smo se još prošle nedelje. Kad se razgovarala s njom telefonom, rekao sam ti treba s njom da se nađemo sledeće nedelje. I onda sam ti posle toga rekao, to je petak u 8 sati, razumiješ? U petak u 8 i sve je dogovoreno. Čoveče, ja sam se sa Ivanom dogovorila još u ponedeljak. Alo, čoveče, ti mene ne slušaš uopšte, sa mnom si se dogovorila još prošle nedelje i boli me uvo što si se dogovorila sa Ivanom, razumiješ? Znači, gotovo... Lazare, ja u ponedeljak sam ti rekla da sa Ivanom idem u petak i ona me čeka još sam... Pa čekam te i ja čoveče, pa nemoj ti tako da se ponašta čoveče. Pa kako našto liče, našto liče se dogovorimo jednu stvar, da sad meni guraš da je nešto drugo u pitanju. Pa ne sjećam se uopšte da sam ti to rekla. Alo, dogovorili smo se, razumeš, to je dogovor, žena čeka, ne čeka, još u 8 sati će biti tamo. Znači ti se sad spremaš i ideš tamo, boli nuo što je Ivana kako Ivana. Alo, hoćeš da ti pomognem, hoćeš da te i ja pozovem da je otkažem ja. Šta vas dvojica radite ovdje sada? Ali običali ste nam da ćemo igrati Riziku. Dečaci, izvinite što smo vikali. Ostajemo s vama večeras. Biram crven. Ja biram zeleni. Ja biram nas. Ja biram nas. Samo ti mali da znaš, ono ti pravilo nije dobro. Zato što, ako ste vas dvojica tenkovima na jednoj teritoriji,
ja onda ne smem doći. Pa neko si ti tenkovima na njegovoj teritoriji, pa si mu ostavio kasarnu, pa on kao, a nema njegovih vojnika. Znači, ti, jer bi ti mogao onda recimo da osvojiš neku zemlju i ostaviš tu kasarnu i više niko ne smete napadne. E, ne znam vaše pravila, ali ako neko bude tako u Rusiji opet...